svom ovom euforijom? To pitamo urednicu zabavnog programa Radio Televizije Srbije, tako reći urednica mora biti zdrava, Olivera Kovačević. Ta na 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 na. Bravo. Paolja. Baš mi je smešno bilo. Pa jeste, ali zaista svi rade ovo. Svi rade. Videla sam, predstavnici su bili oni u školi, ona deca. Da. Sa lavorom, pa yes. Onda i one bake, mislim. Ma svi su odlepili. Da. Pre svega, moram da kažem, čestitke na sjajno organizovanoj... hvala. Pesmi Eurovizije, stvarno. To jest izboru za pesmu Eurovizije. Uživali smo porodično stvarno u oba polufinala i u finalu. Deca me naterala da glasam za ove klince Lift, mi veliki za Konstraktu. Kako si ti zadovoljna kao urednica koja mora biti zdrava? Kako je sve izgledalo na televiziji, pardon, televiziji? Dakle, ovo prvo za Lift. Da. To je jedna snažna poruka. Naprimer, Lift u tom polufinalu nije dobio ništa od žirija, ali od publike dobio 12 poena. Dakle, kad se mladi ujedine i krenu da glasaju o deca, vidite kako mogu da se... Za našu decu. Tako je, da se menjaju stvari. E sada, ja sam zadovoljna kako je izgledalo i na ekranu, a bilo je uzbudljivo i zanimljivo i nama na Košutnjaku. Moram da kažem da je zaista bila dobra atmosfera, neobično. S jedne strane se raspevala Tijana Dapčević, s druge strane ovaj feniraju kosu, čuju se zvuci. Obezbeđenje drži barijere, ko gde prolazi. Novinari se raspituju, tamo su baneri za fotografisanje, stižu specijalni gosti i Bajaga. Jeli? Tako da, baš je bilo lepo. A čitav tim RTS-a je tu nekako združeno u dobrom duhu to napravio. Produkcija sa jedne strane, Sky produkcija koja nam je izašla u tom kreativnom smislu. I tu su bili uključeni svi segmenti, ovi urednički našeg programa Sportska. Režirali su reditelji utakmica, onaj Green Room, pa onda filmska redakcija. Perovićka zadužena za stylinge, jel, šta je? Kako, muzička redakcija. Tako da smo svi bili na okupu i zaista nam je, nama je bilo lepo, a videla sam i da su ljudi zaista uživali. Mnogi od takmičara su rekli da će za sledeću godinu da se mnogo ozbiljnije pripreme. Kad su videli kako to izgleda. Tako je. Tako. Dva fenomena uočavam vezana za ovaj izbor. Tri, ako računamo Jacu Lukasa, ali on je više nepogoda nego fenomen. Prvi je, čini mi se, nikad veća zainteresovanost ljudi za izbor naše pesme. Šta nam je Olivera toliko sad baš trebala pesma za Euroviziju. Da skrenemo misli sa, sada već nadamo se, bivše korone ili, nažalost, svežeg rata, da imamo privid neke lepršavosti, bezbrižnosti ili prosto ljudi vole da vide Kosjerinu pa šta god da vodi, a vodi otprilike sve. Sve, ja. Ovo ću da ti odgovorim posle, ona će imati amandman, ali Mart je, početak Marta je uvek vreme. Beosong, Evrosong, Beovizija, pesma za Euroviziju, kako zove, i uvek u Martu se ona organizuje. E sad, samo je pitanje kakve su okolnosti. Ja mislim da je to lepo što nam se desilo nešto lepo u ovom nevremenu i bolesti koje čega. I svi smo primetili da su se ljudi obradovali kada su gledali taj naš program i da je uneo neki novi elan u ljude, što mislim da je dobro. A ovo što si rekao za Kosjerinu kako vodi sve, sad bi ti ona rekla. Ona se toliko trudi kod Memedovića da uđe u emisiju i da je prošetna malo po šumama i govorama, a Memedović je stalno kulira. Mislim, tamo ništa. I onda ona dođe i kaže, ja radim samo jednu emisiju. Ja radim samo ovo, ja volim Srbiju. Pa onda kaže, a ja mogu da pomognem i u slagalici ako treba. A onda sve otjede slagalice. O, ne. Tako da ona kad bi te čula, rekla bi da njen potencijal nije dovoljno iskorišćen. Dobro, dobro. Drugi fenomen vezan je naravno za tajnu zdrave kose Meghan Markle. Koja li je tajna ovakve euforije za Konstraktom i njenom pesmom? Žiriju se najviše svidala, publici se ubedljivo najviše svidala. Neki doživljavaju kao dah optimizma, neke nove nade. Sa druge strane, i Saša Popović radi ovo, Jeremićka na Pinku i Džipa uz umetnicu zabacuje umetak. Šta se to, Olivera, dogodilo? Ja mislim da je to jednostavno, pesma nas je pogodila. Ono kako se kaže kafanski. E sada, nekoga je pogodila u srce, nekoga je pogodila u jetru, nekoga u slezinu, nekoga u oko, nekoga u krvotok. U svakom slučaju, niko nije ostao nepogođen. Da. Ovom pesmom. A ja mislim da je uspeh ove pesme u tome što je ona toliko višeslojna i višeznačna da svako može da učita neki smisao i ona priča mnogo priča. Ja sam izbrala recimo 67 priča da je ispričala ova pesma. Mislim, možemo da dodajemo, da nabacujemo jedni drugom. Jedno je priča o britanskom dvoru, priča o lepoti i zdravlju, priča, teološka priča u kojoj Boga molimo da nam podari zdravlje. Priča o nevidljivim ljudima koje sistem ne prepoznaje.
priča iz čekaonica naših domova zdravlja. Priča o nevidljivim umetnicima, nevidljivoj umetnici. Tako da možemo da nastavimo da svako pronađe neki ugao svog života i da se prepozna u toj priči. I zbog toga ja mislim da je ona uspela. Na neki način ona je kao iz pertele, iz šnjure kada napravite cvet, a on zamiriše. Ipak, jako je očigledno da je pobedila najoriginalnija pesma. Ima i nekih koji se ljute, koji vređaju, koji prete tužbama. Pa hajde sada čujemo, Olivera, koja li je tajna zdrave kose Ace Lukasa? Ili da ne idemo u tom pravcu, ovo i deca gledaju, je li ovaj njegov buntovnički performans zapravo režiran? Za Oscara sam glumio ludilo ili uopšte nije glumio? Ja mislim da su ti ljudi autentični. Oni su to što su. Što bi rekli, lična karta prazna je. A mi kao dobri domaćini, znate, moramo prema svima podjednako da budemo dobri. Pa uostalom i na slavi kod srpskog domaćina trpi pijano gosta. Dok ne ode pa kaže, hvala Bogu, otišao. Tužba? Hoće li biti tužbe? Apsolutno da. On vas, vi njega? Pa mi njega smo već pripremili, i ja lično i RTS. Dobro, radujemo se i tome. Ovo čarobno finalno veče obeležilo je i nešto što je gledaoce posebno obradovalo. Naravno, zezanje RTS-a za pravilno akcentovanje i to na RTS-u. Evo ga. Koje godine Australija učestvuje na... Australija. Molim te, kontinent i sve. Izvini, Anđelina neće se ponoviti. Kompozicija pod rednim brojem 11. Kompozicija pod rednim brojem 7. Kompozicija pod rednim brojem 18. E pa, da li će koleginica Kristina biti sankcionisana zbog Australije umjesto Australije, a Uni Senić zabranjen pristup RTS-u zbog kompozicija? Pa oni su se pravilno izgovorili. Pa to jeste naša misija, da nauče da pravilno govore i da usvoje to ljudi. A inače, ovo je čist dogovor bio za kontinent i sve, samo ti to nisam znao. Je li tako? To su mali detalji režije ovog spektakla. Apsolutno, pa sa učesnicima se dogovoriš sve da neko ne bi bio uvređen, povređen i tako dalje. Tako da i ono što deluje onako škakljivo na ivici, ljudi su pristali. Odlično, sviđa mi se koncept. I konačno, ne mogu da ne podsjetim i tebe, Olivera, a i celokupnu javnost na svojevrsnu nepravdu, to treba reći, koja mi je načinjena. Dobro, ajde, i konstrukti zemlji gruba, ali pre svega meni. Pre tačno 13 godina na Beoviziji pokušao sam da dam svoj doprinos tadašnjem pokušaju da se naša pesma popne na krov Evrope, ali nisam naišao na razumevanje žirija i publike. A sumnjam na nameštaljku i spremam tužbu. Logično. Evo, neka vidi narod, neka vidi narod. Dakle, Srbija, 2009. Sava Centar, direktan prenos na radio televiziji Srbije. Da, to sam ja za klavirom. Ljubim, ljubim. Zašto nisam otišao na Euroviziju 2009. A to je, pritom prisjećam, bilo još za vreme žutih. Da, sad, ja vidim bar tri razloga. Ja mislim da te godine nije žiri glasao, sad sam zatečena, da je glasala samo publika. Pod jedan, znači narod te neće. Neće te narod. Pod dva, bio si iza, znači nisi bio frontman. Nisi imao klavir koji si ja. Jao, providna, nisam imao. I druga stvar, mogao si... Meni liči ovaj tvoj performans za nešto što je sada usavršio naš dirigent. Jeste, Filip, sjajni Filip, da. I treće, najvažnije, jel, jesu bili žuti, ali ja nisam bila urednica zabavnog programa. Evo ga. Možda bi bilo to sve drugačije, ali vidi, jel smem sada ovdje da dam jednu uredničku primjedbu? Izvoli. Gde sam ovdje ja? Kako? Pa recimo, ja sam kao studentkinja se takmičila na Jugoviziji. Opa! Opa! A to kao urednik emisije bi trebalo da znaš,
Se sećaš kada si me pozvao, pa sam ti ja rekla, evo, Kesiću, imam jednu ideju, šta si mi odgovorio? Odgovorio sam, pretpostavljam, šta je misliš kad sam ja učestvovao na televiziji? Ne, rekao si, Olivera, nećeš ti uređivati moju emisiju. Nemoj da mi režiraš. Nemoj ti da mi uređi, ali tako. I ja sam se zaustavila. Pa čekaj, je li ima snimak? Pa naravno da ima, samo to mora da se pripremi. To na RTS-u, da je ovako urednički propust. Pa to bi bilo strašno. Dakle, ti pustiš sebe, kako se takmičiš na Beovizi. Ludak. A ne pustiš gošću gde si još mogao da smeješ se, da izezaš, kako izgleda sa 20 godina na Jugovizi. Pa čekaj, možemo li da najavimo i onda nakon da mi daš? Ne može. Pa, to je tvoj posao. Nije moj posao da radim tvoj posao, ne? Evo, imam ideju. Sljedeće godine zajedno imam ideju kako ipak, evo, ja da učestvujem na Eurosongu. Dakle, Olivera, moje voditeljske performanse, dakle, šarm, harizma, prirodna spontanost, osmeh, zdravi zubi, pa i unutra, o, jetra, slezina, poznato ti je koliko mogu da dam. Možemo li makar da me razmotrimo kao potencijalnog voditelja za izbor za pesme Eurovizije 2023. u Beogradu, kada Konstrakta u Torinu pobedi, bum! Dobro. Pa vidi ovako, mi smo, sećaš se 2008. kada je bila Eurovizija u Beogradu, mi smo tada godinu dana radili emisiju Evropsko lice da izaberemo voditelja. Tako je, tako je. I onda je izabrana Kristina i ona je dečka što su bili u Green Roomu. E sad velika scena je tražila svoje. I sada, što se mene tiče, ti ispunjavaš sve uslove koje naši voditelji moraju da imaju da bi to vodili. Dakle, pevaš. Evan, pevaš lepo. Odlično. Igraš. Sjajno. Veseo, zabavan. Lep čovek. Dakle, šta je problem? Sjeti se ko je vodio Euroviziju u Beogradu, ko je bio na velikoj sceni 2008. Željko Joksimović i Jovana Joksimović. I šta se onda desilo posle toga? Oni su se zaljubili i uzeli. Pa si ti oženjen? Jesam. Pa kako misliš sada da mi pravimo tu vrstu incidenta? Kosjerina neudata, Kesić oženjen. Pa ne mora Kosjerina, možemo Jovan Radomir. Ne, može, ne, Jovan. Ne. Kosjerina je određena, dakle, ti tu nikako nam se ne uklapaš, ne da Bože, svi znamo tvoju ženu. Nije zgodno. Kao mam posla, baš je nezgodno. Jel vidiš šta te sada sprečilo? Vidiš? Dobro. Krivo ti je. Pa jeste malo, zato što ja mogu da zamislim da bi to bio stvarno spektakl. I ako bih se ja obavezao da se ne bih zaljubio u Kosjerinu, da se ne bi uzeli. Pa dobro, da. To mi ne možemo da preuzmemo taj rizik. Zaista, poznajemo tvoju ženu. Hvala ti puno i svima nama želim sreću u Torinu. Dame i gospodo... I što bi rekli, a šta ćemo sad? A šta ćemo sad? Samo neke Bože zdravlje. Vaše pravo da znate sve. Olivera Kovačević sa televizije. Tako je. A naša muzika...